Stvarno je sevap pojesti ćevap za prvomajski uranak i to pazarski ćevap. Mi se nalazimo sa Filipom, čuvenim Filipom Ćirićem iz restorana Koma, koji inače preporučuje i Michelin. Kaži nam, ovo je napravljeno sve od domaćeg, svežeg mesa. Ali mi pokazujemo sada da i ono što znamo, u stvari ne znamo, uvek može bolje. Šta je bolje ovde? Šta si ti smislio? Ja sam smislio pazarski ćevap sa šumadijskim twistom. Izvini, molim te, mislim, mi nemamo reč twist. To se kod nas kaže vrc. Može. Znači sa šumadinskim vrcom. I šta je šumadijski dodatak, da kažemo? Dimljena slanina i dimljeni kačkavalj. Fantazija. Znači, Srbija je zemlja čuda. Za jednu saglam porciju potrebno je jedno 200 grama do 250 grama mesa, da se nasecka slaninica, dimljena, dimljeni sir. Ovo je neka količina od 50 grama. Ne treba previše. Idemo na roštilj. A uštipci izgledaju ovako. Evo i čuveni uštipci, Filipovi pazarski uštipci sa šumadijskim vrcom, odnosno zaokretom. Ovako izgleda ovo, pa ovo je, a miriše, a ludio, a ja sam gladna. Ne bi ja jela ništa. Ja što mi rekao Čolić, ja to ništa ne bi dirao. Ni ovala. I budimo i mi 100% naši. Čuvajmo našu Srbiju. Budimo odgovorni i očistimo sve za sebe.